Mišiću, čestitam. Osvojili ste trofej, ne znam koji put, ali ste igrali danas ipak za nijansu bolje na kraju. Pa ja ponavljam, znači, čestitao bi ekipi Krupcu, igrala je fair korektno. Mi smo odigrali pod grč ili ne znam zbog kog razloga, ali u svakom slučaju pobedi su zube ne gleda. Pobedili smo, osvojili smo kup. Velika je čast i zadovoljstvo osvojiti kup grada. Zahvaljujem se opštini, zahvaljujem se svima koji su učestvovali na bilo koji način na ovom turniru. Najviše bi se zahvalio upravi, svojim igračima i naravno publici koja je bodrila i našu potiču. Divan ambijent, dosta je finala. Jeste, jeste, super, odličan. Čestitamo. Hvala.